Znaš, kako se zoveš? Ja zovem Aleksandar Kulović. Imam i danas godina, bavim se tenisom već godinu dana. Jel se takmičiš? Da, samo ovaj turnir gde sam igrao da sam stariji. Aha, dobro. Darko, ti znam, osvajaš turnire, dobar si. Koji nivo? Pa, za sada mogu igrati, igram zeleni, igram narandžasti ponekad. I koji je najveći uspeh do sada? Pa, osvojio sam prvo mesto u Beogradu, na narandžastom nivou. Gde? U klubu Reket, zove se Reket klub. Super. I već sam promenio jednog trenera. Treniram oko 5-6 godina. Lepo, lepo. Danilo, tebe znam. Šta ima novo kod tebe? Sad si krenuo na 12-icu, ili tako? Da, na 12-icu, više nemam pravo da igram zeleni nivo. Ti si ulazno godište, kako beš? Da, sad sam dobro, ušla 10. Sad je malo teže. Teže. Dobro, dobro. Ali tu se držim učestvo. Učestvovat ćeš na državnu? Spremaš se? Spremam. Bićeš spremna? Da. Dobro. Ajmo, kako se zoveš? Ja sam zove Nina, imam 12 godina. Treniram tenis već oko 10 meseci. Aha, ti tek ne treniraš puno. Jel se takmičiš? Da. Dobro, tek 10 meseci. A mi se treniraš 2 godine do nas. Ja mi se 2 godine. Dobro, je li bilo nekih uspeha za sada ili tek će da bude? Će da bude. A, dobro, dobro. Jelene, ti se već takmičiš, to znam. Kako je, šta je najveći uspeh do sada? Pa, mene je najveći uspeh. Euroklubu, na narandžastom. Šta je bilo? Koje mesto? Prvo. O, dobro. Ti, jel ćeš učestvovati do 12 godina na državnom, tako? Ili još ne možeš? Možeš da je? Mogu. Kako se zoveš? Luka. Luka, na kom se nivou ti tako? Ja sam na zelenom nivou. Koliko godina? 9. Aha, i? Jel bilo nekih uspeha? Da. Bilo je u Ljubici, to je bio dubl, ja sam u svojoj prvom mjestu. A Ljubica je škola si? Da. U dublu, prvom mjestu? Da. Svaka čast. Znači dubl ti se dopada? Da. Dobro, hvala ti. A šta najviše na treningu volite da radite? Koji deo? Sparingujemo. Da sparingujemo, da. I s kim, ajde Danilo, s kim ti sparinguješ? Obično sa Veljkom, ponekad s njim. A devojčice? Snimam s onim. Igram s Jelovićom, s jednim Veljkom i sa njim ponavljam. Ima sad nekih drugara tu što su dosta uspešni na turnirima, a da nisu ovdje? Ne. Možete da se setite? Ne. Dobro. A to je to. Želim vam puno sreće na svim turnirima. I hvala. Hvala vama.